Pomaže Bog. Ja sam Sergije i ako nemate ideju šta biste spremili za jelo za postni dan na vodi, evo jednog primjera kako smo mi veče pred postni dan, znači u četvrtak uveče smo spremali za petak, spremali smo postnu paštetu i đuveč istovremeno, paštetu za doručak, đuveč za ručak, a za večeru može da se jede i pašteta i đuveč, da se pojede sve što je ostalo. Ako vam je zanimljivo ovakav sadržaj, ako vam je potrebno još ideja, prijavite se na kanal, ovo je tek prvi video na ovu temu. Biće toga još, tako da se prijavite, da budete obavešteni kad bude još novih snimaka. Prijatno vam bilo. Dakle, evo sastava đuveča koji smo mi spremali, mada vi možete svaki sastojak da izmenite i količinski i vrstu, na primjer, ne morate da stavljate integralni pirinač, možete običan pirinač, možete više krompira, manje krompira, neko drugo povrće da ubacite, znači to je sve proizvodno. Dakle, za početak isperemo pirinač i sipamo ga u šerpu, pa onda iseckamo šargarepu i krompir na kockice, pa i njih dodamo u šerpu ovako. Nalijemo vodu i počnemo sa kuvanjem. Uključujemo na laganu vatru kako bismo krenuli da pravimo i paštetu. Dok se đuveč kuva, naravno poklopimo, a ljuske od krompira ćemo da posejemo u baštu. Za paštetu koristimo crveno sočivo zato što se ono lako raskuva, nema čvrstu opnu i može lepo da se napravi pašteta od njega. Počinjemo ispiranjem sočiva i kuvamo ga dok ne omekne i dok se ne rasture zrna. Dodajemo lovorov list u sočivo i u đuveč istovremeno. Nalivamo vodu u sočivo i počnemo sa kuvanjem. Nakon 10 minuta kuvanja u đuveč dodajemo grašak jer je zamrznut pa mu je potrebno manje kuvanja nego svežem povrću. I kada prođe još 10 minuta dodajemo paradajza, otprilike pola šolje, sok od paradajza. Pošto je prošlo ukupno 20 minuta u kuvanju, đuveč bi trebalo da je skuvan i sada ćemo da ga začinimo. Samo eto provjerimo da li je gotovo tako što probamo krompir, jer njemu najviše treba kuvanja, ako je on skuvan onda je sve ostalo skuvano. Dobro je. Ubacujemo kiselu papriku, ona je već proborena pre stavljanja u teglu, tako da joj ne treba kuvanje. A ako je sezona i ako imate svežu papriku, naravno stavite svežu. I idemo sol, sipamo, po ukusu, naravno. Malo crnog bibera. Sušenog crnog luka, sušeni brajani, sušeni bijeli luk, možete i sveže da stavite. Malo aleve paprike. I ako smo stavili kiselu papriku, malo i aleve da da svoj ukus poseban. Malo sve to izmešamo. I kada smo začinili, sklonimo đuveč sa ringle i poklopimo da pirinač čupi ostatak vode i da začini puste aromu. Lepo izgleda. Za to vreme sočivo se skuvalo, zrnca su se rasturila i omekšala. Tako da ćemo sada da ga procedimo. I sipamo u sacka.
Dodamo malo maslina bez koštica pa iseckamo. Odlično. A nakon seckanja maslina dodajemo tahini pa ponovo izvrtimo da se lepo promeša. Sad, sočivo smo iseckali iz 2 puta. U prvoj turi nismo ništa dodavali, znači samo sočivo, a u drugoj smo dodali maslini i tahini. Tako da evo sada spajamo prvu i drugu turu. Dobro izmešamo. U ovom trenutku deluje da je pašteta previše retka, ali nije jer će se zgusnuti kada se bude ohladila. Ajmo da dodamo sol. Još malo lepo promešamo. Origano pola kila. Šalim se naravno, samo malo origana. Malo bosiljka. Crnog bibera. I beli luk u prahu, a možete i sveži beli luk, sitno iseckani, to sve zavisi od ukusa. Dodamo na kraju i malo limuna. I pašteta je gotova. Ostavljamo je da se ohladi i zgusne. Đuveč sada deluje spreman za serviranje. Pirinač je upio svu onu vodu. Njami, njami. Evo kako izgleda pašteta kada se izvadi iz frižidera sutra dan. Kao što rekao, zgusnula se i dobila je formu prave paštete da može da se maže. Eto, lepo čvrsto. Pašteta. Hvala vam na gledanju, neka vam bude prijatno.